Andi, jesi proverio šta je krle? Krle? Gde krle? A? Evo leđa. Moj. Eno patke. Janjuš. Patka! Patkica. Patka, patka, patkica i sitna glavica. Ajde, lepo, lepo, lepo. Lepo. Evo vam mečak. Ajde, Alex. Ajde, Dejan. Ajde, Alex. Ajde, Alex. Ovo se odmah stanje. Dajte pivo, uzmite. Šta piše ovo? Ž. A, Žibeta! Jel ima čestitki? Ja. Od Dunje. Ajde. E. Ajde, ubacu u kesu. Čekaj da nađem, stani. Od Dunje, ko je Dunja? Ovo je nevjerovatno, sramotno. Volim, vrate! Daj. Nemam, sad ćemo sve nabaviti. Gde su čestitke? O, pored ovog mesa Mijačanog. E, sad ja ću jednu gledam. A što je to, pice? Ajde. Nekome su bile ovako, bukvalno. A možda da nesu napne za kao što ste dobili. Ne mogu da nađem. Nema ni jedne. Stavili bi im gore, jebo. A nisu baš uvek bile. Nema, gledao sam ja to što... Deno da je zatvorim. Aha. Kako moguće da nemam čestitke? Nema, džabe otvorim. Možu, da. Ako se jedu, ne vratim, jel ima, Marko, nema? A, ajde, ček polako, mensure, samo da se ne strmeknemo, ajde. Tam u piću da napravimo mjesto za naše vrata. Pa, nema čestitke, mi čekaj još u ovoj. Pa pustite muziku kad nema čestitki, džaba. Nema čestitki, ubacit će nagnat. Ček da vidimo još i ovde. Da.